načinu da ti sad kao izvređaš me i da mi kažeš ne znam šta. Nisam te izvređala. A izvređala si me, bolje si mi rekla puši kurac nego da ovo što sam izgovorila. Kako ljudi to kažu, stop, ti nikad nisi uspjela da kažeš. Ma nije, ali kako šta ja da... To nije tako, nikad me nisi odbranio. Zašta? Ne, ja ne... Kako da, kako zašta? Svečko, pa ja zašta, da te ne dira, ja ne... Šta, pa meni je najmanje... Zašto brineš o nekome, nekoj gluposti, kako se zove, da je to sad, ne znam šta. Da, one moji svi znaju da si moja devojka i kako ne, kakva je sad tu... Zašta, konkretno mi reci, šta te je potreslo? Nikad, mi će zna pričali smo. I sa Marikom. Pa je došao ovaj mali? Koji mali? Pa je došao ovaj bil? Pa sam mu rekao lepo. Sve što si rekao, ako ti nije samotan, njoj je to da kažeš. Da. Pored svega toga. Da, a ne pričamo o njemu, nije on bitan tu. A ko je bitan? Ja pričam o svemu kad smo ušli u vezu. Sa svih dva mjeseca. Nikad nisam ustao da kažeš to na početku kad je bilo. Kasnije kad su govorili, prvo da igram reality, da nisam iskrena, kad sam imala seks, onda da sam s tobom samo zato što sam svjesna. Šta god da je bilo pitanje... Ja smo dogovorili da ne čačkam, to je samo mogu da ih podavim. Zašto to sam... Sada šta treba, ovo nema veze, nije ne to, nego mnogo je bolio. Ja Nije, hoću da je smirim, nema, dobro. Razvaj, nemoj ti me pusti. Neće, pa ne može, pa ne mogu šta da... Šta da radim, ja ne mogu smiriti, ja se na njim. Ona me sva što kaže. Dobro, okej. Okay. Samo jedno pitanje. Ma ja ne znam da ništa ne kažem. Ne, jedno pitanje. Šta? Jesmo pričali ti i ja, kad nismo nas dvoje bili zajedno, kako mi jako smeta što me nikad nije zaštitio za stolo. Kako ja ne zaštitim, brate? I usto i rekao, ona je moja djevojka. Dobro, a nije vrijeme da pričaš to sad. Ali možda shvatiš da sam ja pukla u baš u ovom trenutku sa temperaturom, se grom desilo mi se. Okej, kaže, ali brate, ja sam joj rekao, sad sam rekao, Ana, i skrivađa krivce zvezda što tebe, ali ona želi da prebaca na tebe, zato što ona njega još voli. Ja, meni je jasno, ima pravo, nju mora da shvatiš. Pošto znači, nju mora da shvatiš. Ja nema problem s tobom, okay, ja sam s tim pričala. Rekao ti, ne svađa se sa mnom, pusti nekaj šta god hoće. Znači, ja ti govorim, ako imaš šta, kaži njemu. Pa ja sam njemu i pričala. Okay. I pusti ti, znači, njih, ja sam rekao hiljad puta, njih dvoje. Su živili toliko zajedno. Živili su 30 godina, se znaju, živili zajedno 15 godina i sad nisu zajedno pola godine, vrlo malo je vremena, pola godine, 6 godina za nešto što ima 15-20 godina. O tome to mora da shvatiš. Sad se treba vrijeme. Kaže, ona je meni jasna žena, kivne, kao bi ja nju hapiram. Pa što je baš i budeš to malo, to će biti nija. A nije pogodilo sve, nije pogodilo sve. I bila što je rekao odnos, sve ti ne sam ja budala. Dobro, sve ukupno da, ali nije ona problem kao da je ona problem sad. Mislim meni kako je kad ti je bila to rekao ti sutra ustaš. Nije meni to bila, ali rekao. Ma ne to, srećeš za bilo što ti je rekao. Čeno je tako, rekao. Ne, meni Aldar Čugani to rekao, ne. Nekaj bre, bila kad je ono večer rekao i za tvoju porodicu. A, za porodicu, da. Da, mislim ja bio i ono tu kad se došao, ja sam lepo mu rekao, onako fino, preskako ga na kulturu, što i jeste bilo, nije imao šta da kaže, i ti mene sutra uveče ostavljaš. Te, da sam ja tebi rekao ko drug, ako vas dvoje izgurate, ako vas dvoje, sad opet ponavljam, da jednom shvatiš u životu, ako vas dvoje izgurate, ako vas dvoje izgurate, ti stvarno misliš da ću te ja pustiti. Vi ste pobjedili. Ja stvarno misliš da ću pustiti. Ja ti nikad više mazio, ljubio. Pa nema zašto, srećom. Pa pričat ćemo o tome za taj tvoj osjećaj da ću ja na žurci da se igram s nekim. Pa to je najmanji problem. Mene pogodila matura, ja sam posle nje pukla. Matura zna mene idealno. Ustala i rekla. Anđela je lagala sve u četvrtak i to je istina. Ja sam posle toga pukla. Pogađa, ti znaš. Ne, nego zato što ona je pljenina rekla kako jeste. A šta sam ti ja rekao? Ona nije tako što mi je danisala, ja ne bih vjerovatno pukla. A šta sam ti ja rekao za to? Ja sam ti rekao, spusti samo malo, polako. Možeš se tuđim osjećanjima. Ti sad islušala si njihove priče. I ti si se popušala foru. Nisi ti si popušala foru. Iza. Ja si... Kako nisam stao iza tebe, da si ti normalna. Okay, čovječe, ja sam podigao ruku i ostavio ženu zbog tebe, da si ti normalna. Ja ne znam šta više Mićo, da uradim. Mićo, za sve one priče koje, znaš, bilo kasnije, da li igram s njim reality. Da, pa, stalno se tako komentariše. Ma ona samo izmišlja sad to, bez veze. Ja izmišljam. Ja kažem, ti izmišljaš u smislu u svojoj glavi. Kakve priče, kakve... To je bilo sve, Mićo, ti i ja smo Mićo, pričali o tom. Mićo, ne objasnijem. Ja ne mogu da skočim na svakog da davim. Ne, ali ja ne tražim, ja samo tražim da ustaneš da kažeš. Srećo, ja sam digao ruku i ostavio ženu za koju možda nisam trebao da uradim. Zbog tebe. Zbog tebe. Da li ti stvarno misliš da treba da ti ja dokazujem dalje da si moja devojka? To je suludo, srećo. Da mi govoriš nešto o deseto, ja bi te razumeo. Jesi posle toga
htio i s ovom. Gdje si Ivan? Gdje Ivan? Ide li Ivan? Da li ti želiš? Ide li Ivan? Šta? Meni je jako bitno. Koji Ivan? Marinković. Onda da se ja sve više nema ga. To da mi radi. Pa ne želim. Gdje pokazuje? Čim pokazuje? Samo se ako sutra, ako da žuvim, na primjer, ja ne pođem, bolestan sam, ti pođeš, nije. Neću ni da pođem. Ti, na primjer, ne, stani. I ti, na primjer, flertiš sve kao ja vidim klipu četvrta, ja sam tu gotova. Čekaj. Ne mogu da podnesem to. Zato što si već imao takve ispade kad smo bili u vezi. Da, okej. Već si imao takve ispade kad smo bili u vezi i prosto meni je u glavi, kad te neko prevari, prevari, uslovno rečeno, jednom, pokuša nešto. U glavi je da će uvijek pokušati to isto, jer pogotovo kad živimo s istim tim djevojkama u kući. Tu, kao što je Filip Noćić tu napravio scenu Aleksandre. Nije on napravio uopšte, nego ona nije razumjela ništa. Ne, bitno, on je generalno zamjera što sjedi. Ma ne, samo što je ona ne kapira. Ne, bitno, i njemu smetaš ti, to je poenta. Zato što ste nešto, šta ne, god. Ne, šta vidi, poslušaj ti me, neka. Ajde da je ovdje neki moj smiri se, ajde samo se smiriš. Ajde stavi se u ovu situaciju. Čekaj, možda se smiriš. Ajde samo se smiriš. Znači ništa nećemo, smiriš se, polako pričamo i to je po cijela poenta priča. Ne može, ništa je to. Boga, unem ti se o pitanje. Da, ali ništa. Te sebe tri puta dnevno. Ne može, imamo sve to. Stoji tu. Ja ne mogu objasniti, ljudima da mi ništa toga pomoći. Tako mi je žena.